Nešto što u Velikoj Britaniji se sprema za svaki Božić, koji je 25. decembra svake godine, katolički Božić, i što Englezi spremaju svake godine ili kupuju svake godine, to je Christmas pudding ili Božićni puding. Nešto slično mi uopšte nemamo i ne pripremamo tako nešto. Ja želim u ovom videu da vam pokažem kako izgleda jedan Christmas puding ili Božićni puding. Priprema se vrlo jednostavno i ovde svaka porodica će da vam kaže da ima višegodišnji, stogodišnji recept, da svako priprema na svoj način i da se taj recept prenosi sa kolena na koleno i uglavnom se priprema mnogo ranije, 5-6 meseci, 8 meseci, čak godinu dana ranije. Gledala sam jedan video na BBC-u gde kaže da je to Božićni puding od prošle godine. Taj puding uopšte nema veze sa pudingom koji mi pripremamo sa mlekom, to nije taj puding. Vrlo jednostavno se priprema, međutim, da bi se skuvao Božićni puding, otprilike 8 sati minimum na pari. Otprilike 8 sati. U Christmas puding ide brašno, razne vrste voća, uglavnom oljuštena naranđa, znači kora od naranđe, kora od limuna, ide badem, lešnik, orasi. Svako ima svoj recept, u stvari kaže se, stavi najviše ono što u porodici vole. Ako najviše vole jabuke, oni stave jabuke. I jabuke se stavljaju takođe u kockicama, međutim sa korom. Ako neko više voli naranđe da miriše i da ima taj ukus naranđe, onda stavi više naranđe. Takođe se stavi jedan margarin, brašno, oko 120 grama na jednu. Sve to ima recept, ako vas interesuje, ja ću da iskopiram recept, pošto ima mnogo recepta različitih, međutim, svi su oni slični, da se pomešaju te sve mase, suvo voće može da bude sveže, i onda se 8 sati stavi na pari da se kuva, minimum, neko kaže kuva 24 časa, i sve što je puding stariji, što je više odležao, sve je bolji. Puding koji sam ja kupila u ovde najboljoj prodavnici za hranu koju imamo, to je Mark & Spencer, i ovde piše da je 6 meseci star. Evo vidite, ovde evo piše 6 meseci star puding. Imam još jedan koji je mali, htela sam samo da vam pokažem, vidite, imaju različite veličine, otprilike je ova veličina, i svaka kuća sprema za sebe, ili na kraju krajeva, ako neko ne spremi, može da kupi. Evo kako izgleda na slici. Šta je suština sada? Kada se kupi ovako zreo od staja puding, kada se pomešaju te sve mase, onda se stavi na pari 5-6 sati, 8 sati, 10 sati, 24 sata, zavisi koja domaćica kako ima recept i kuva, onda se stavi u činiju, dobro se poveže da nema nikakav vazduh da ne ulazi unutra, i onda se tako ostavi da stoji do Božića. Na Božić se otvori i sada evo ovo uputstvo za ovaj puding ili ovaj ovde. Može da se stavi 2,5 sata sada kada se otvori, evo ja ću da otvorim, da se otvori, vidite kako je zapakovan, i onda se stavi 2,5 sata na pari takođe, ili 2 minuta u mikrotalasnu pečnicu, što ću ja da uradim sada. Ali ono što je najvažnije, zapalit ćemo Božićni puding da vidite kako oni to rade, jer je sastav pudinga brandy, u puding se takođe stavlja alkohol, brandy, rum i neki liker od višnje. Liker od višnje. Evo pogledajte kako izgleda taj famozni, poznati engleski puding. Evo ovako. I sada ja samo treba da izbušim ove ovde rupice da napravim i stavit ću u mikrotalasnu pečnicu 2 minuta. 2 minuta da odstoji i onda ću da vam pokažem kako izgleda i kako se zapali. Takođe ću to isto da uradim sa ovim malim, evo, pudingom koji ću da otvorim. Samo je drugačiji ukus jer je drugačiji sastav. Evo.
Evo vidite, svaki od njih, oba, i ovaj mali i ovaj veliki je kao vakumiran. Vidite. I sada, evo ovdje ću malo izbušim rupice i stavit ću u mikrotalasnu pećnicu. Minuta, a za to vreme evo ovaj da malo izbušimo, pa ćemo da vidimo kako izgleda. Znači, alkohol je unutra, a ja sam spremila evo brandy ovde, alkohol koji je specijalno napravljen, brandy liker sa oranđom, narandžom, od narandže. I evo sada dok je ovaj mali u mikrotalasnoj pećnici, ovaj sam izvadila. Bio je 2 minuta unutra i 2 minuta sam čekala da se da odstoji. Ovdje je to specijalitet. I to Englezi obožavaju. A mi to ne pravimo. I evo sada, sada ću da stavim ovako u ovaj tanjer. Da okrenem, vidite, evo vrenjan je gotov, evo puding, Christmas puding. Evo tako izgleda, pogledajte. Uvijek je ovako tamne boje. I mogu da vam kažem da prelepo miriše na smokve, na naranđe. Evo sada da vidimo ovaj mali. Evo. On je drugačijeg sastava, kao što možda vidite. Ovo je veliki, pravi Mark Spencer puding. Evo, soft. I rekla sam da već se unutra nalazi brandy, alkohol, rum, razne vrste. Ali ja ću sada da zapalim. Imam ovdje sveću. Evo. I sada ću da sipam brandy. Evo vidite, brandy ovaj. I sipat ću ovdje u ovu kašiku. To je jednostavan način, možda u neku činiju. I sada ću da stavim ovdje na sveću da se zagreje. I evo sada kada se brandy zagreo, sada ćemo da upalimo. Evo vidite kako gori. Sad ću da ugasim svetlo da vidite. Eto, to tako izgleda, božićni puding, Christmas puding od Engleza. I sada ću lisečem da jedemo. Evo vidite kako sada izgleda. Vidite, totalno je mekan.
raspada se, ima puno suvog grožđa, ovaj. Evo, znači, to je taj poznati, ovde vrlo poznati, božićni puding, koji stvarno je fantastičan. Mnogo je ukusan. Ne mogu da vam kažem sa čime je to slično, ne može se uporediti sa bilo čim što mi imamo. Evo ovde kako izgleda ovaj mali, je drugačijeg sastava, ali je stvarno ovaj puno, pun suvog grožđa i raznog voća. Eto, ako želite, recept ispod videa, pa možete da napravite sami. Srećni praznici!